Kandida se normalno nalazi u crevima i na koži čoveka. Do infekcije, to jest prekomernog bujanja gljivice, dolazi zbog uticaja različitih spoljašnjih faktora, a ili kada je iz određenih razloga poremećena imunološka ravnoteža. Kandida je jedno gljivično oboljenje koje se dobija vrlo lako, ali teško se i leči. U telu nalaze se najčešće vaginalne, rektalne, onda imamo, kažem, kožne, imamo i unutra i onda normalno gde ulaze nego na usta. Za gljivična oboljenja ima dosta recepta, ali mislim da u todoksinovoj praksi ima najviše. Za oralnu upotrebu pravi se od 100 grama akvedektilate, 2,5 grama ekstrakta jorgovana, onda 2,5 grama tinkture joda i 5 grama sode bikarbone. Bitno je da od jutra započnemo sa ovim tretmanima, kako to zovu, a tretmani moraju da se urade zbog rinovirusa, a rinovirusi su trojanski konji. Znači, praktično oni služe da hrane sa energijom i u digestivnom traktu i gore u mozgu. I predlažem tako da se gazice iseku odmah, da budu kao bivše kocke šećera, dvostruke, i da se nakapa u njih balkanski eliksir i da se mučkaju usta hladno ceđenim uljem, da ne bi se disalo kroz usta, nego baš kroz ovoga da bi upio mozak ovo isparenje ovoga balkanskog eliksira. I to je mnogo je to jako, mnogo je dobro, mnogo je efikasno.